Malo u prostorije da popričamo. Dolazi će nam se Šepajac. Sedaj, molim. Ajde, polako, gospodine, polako. Mi smo lepo vaspitani, tradicionalno ljubazni srpski domaćin. Ajde. Živkoviću, nađi mi telefon ovog Deperea. Ovog Grimea. Telefon. Izvinjam se, gospodo, služba. E, sreća, pa sam primio platu danas. Risto! Pariza, detence to! Nema nužda, čisti ih dnes. Ajde, ajde, jeo si dnes. Mi njamam dinari. Neka, neka. Primamo mi sve. Jel' tako ga se stane? Staviš potpis, sve je tvoje. Angelčo? Hristo? Evkumanova njama zlatna mina. Šta bre? Evkumanova njama zlato. Njama. Njama. Ali ima kamen. Kako? Kamen. Skupocenen kamen? Jako skupocen. Koliko smo samo krvi ostavili na tom kamenu.